Zdravo svima i dobrodošli. Htjela bih danas da vam pokažem kako izgleda kada dobijete paket sa reznicama. Dakle, bit će ovo prvi video otvaranje paketa, ali nije sponzorisan video, dakle ne bih da spominjem u kom sam rasadniku kupila ove reznice. Samo sam želela da vam pokažem da je ovo jedan od lakših i također jeftinijih načina da nabavite biljke. Ovako dobijete kutiju. I sada treba je otvoriti sa ovih strana. Tadam! Sad ću vam pokazati šta sam dobila. I tako, ja ću sad da otpakujem pa ću vam pokazati na tenane koje su to biljke u pitanju. I kao što možete vidjeti, u ovom poslužavniku imam 150 biljaka. One su sve stigle u ovim malim rasadnim kontejnerima, dakle koren im je lepo razvijen, ali naravno već odavno nema dovoljno mesta i one su jako izrasle tu, pretpostavljam da su imale nekakvu vrstu prihrane. U svakom slučaju, evo ovako, znači dobijete u jednoj kutiji puno vrsta spakovanih zajedno i prva stvar koju treba da uradite je da ih presadite. Pre nego što krenem sa presađivanjem, želela bih da vam predstavim ove vrste, dakle šta ja imam, šta sam ove godine izabrala. To je prva stvar, ovaj nevestin veo. Dakle, nevestin veo je puzava biljka koja ima veoma dekorativne listove. S jedne strane su zeleni, s druge strane ljubičasti. Tako da i sam list je jako dekorativan, a cvetovi su sitni i beličasti. Kada se ispuni cvetovima, ona bukvalno postaje tako vazdušasta, prozračna, da bukvalno podsjeća na nevestin veo. Zato i nosi taj naziv. Ona dobro uspeva na polusunčanim pozicijama, što znači da baš ne voli jako sunce i treba je lepo umereno zalivati, tako da joj zemlja uvek bude vlažna, ali ne da sedi u vodi. To uglavnom nijedna biljka ne voli. Druga biljka koju ja isto jako volim, pre svega zato što je jako izdržljiva i ima prelep cvet, je verbena. Ona isto spada u puzave biljke, znači nekako će rasti tako da se preliva i ide prema ivicama saksija. I ja sam ovde naručila, to jest nije više bilo u ponudi belih verbena, pa sam uzela miks. Vidim da nisam dobila ni jednu belu, ali nema veze. Dakle, imam ovu lepu ljubičastu, gotovo neonsku, ona je baš onako jaka, lepa ljubičasta boja. Zatim sam, kao što vidite, dobila ovu šarenu, ona mi je ovako sada favorit. Imam i crvenu, koja će se fino slagati uz neke žute cvetiće ili plavičastu lobeliju. I evo i roze. Boja verbene je, kažem, izdržljiva, voli sunčane pozicije i fino će, da kažem, istrpeti ukoliko naiđe sušni period, ali naravno ne treba je zaboraviti prilikom zalivanja. Zatim, treća biljka, helihrizum. Helihrizum također može da služi kao neka strukturna puzava biljka. Helihrizum ima ovako ovu srebrno-zelenu boju listova. Listovi su na dodir ovako plišani i jako je dekorativna, lepa, izdržljiva, voli sunce kao i verbena. Tu je lobelija. Lobelija ima ovako više loptasti oblik i služi kao filer u saksiji, dakle popunjava prostor. Ovo je plava lobelija, ima lepe, sitne, plavičaste cvetove. Lobelija ne voli prejako sunce, dakle bilo bi najbolje da je držite na istočnoj strani, da izbegnete ono najjače popodnevno sunce. Ukoliko morate da je stavite baš na sunce, onda je malo nekako zaštitite drugim biljkama. Euforbija je također biljka koja služi kao filer. Ova se zove Diamond, dijamant. Zanimljiva je jer ima tu neku, prošarana je zeleno-bele boje. Tu belu boju daju pomalo njeni listovi, a pomalo i ovi cvetovi. Tako da je
nekako, bukvalno je srebrnkasta, baš kao dijamant, ima neki odsjaj. Ima loptasti oblik više, služi kao filer u saksiji, dakle popunjava lepo prostor. Onda imam još jednu jako lepu izdržljivu biljku, to je bidens, žuti bidens. Meni on ima sitnije cvetove, sad ne znam, tamo piše krupni cvetovi. Ova biljka voli sunce, ima jako lepe žute dekorativne cvetove, pomalo zvezdaste. Šta bih vam još rekla, prošle godine mi je cvetala do novembra. I petunija. Sad, petunija, kad se naručuje kao reznica, obično sa njom možete imati malo problema, jer joj treba malo više vremena da se oporavi, naročito ako vam stigne, kao što je meni sad stigla, prilično je lošijem stanju od ostalih biljaka, ima dosta dugačke stabljike, što znači da je prosto previše vremena provela u ovakvim sitnim kontejnerima, to jest malim kontejnerima, i da je odavno trebalo da se presadi, pa su verovatno odozdo već skidali te uvele cvetove, tako da sad ja gledam nju što više da zakopam, da bih mogla da dobijem loptasti oblik kakav treba da ima. Ova petunija se zove Little Lunia Pink Splash, ima jako lepe dekorativne cvetove koji su roze boje, unutrašnjosti su tamnije roze boje, a ka spoljašnjosti ta roze boja postaje svetlija. S obzirom na njeno stanje, ja ne znam koliko će ona da mi preživi i da uspe, ali nema veze, mislim, eto, imam je opet, mislim da ću i uspeti nešto da izvučem od nje. Sad, kada je najbolji trenutak da naručite reznice, odnosno mlade biljke? Ovako, ja ću da vam ispričam sad moje iskustvo. Dakle, prošle godine sam naručila jednu turu početkom marta i ispostavilo se da smo imali jako hladan period, čak je u aprilu padao sneg. I s obzirom da ja čuvam te reznice u plastenicima, ovim malim, koji su mi na terasi, bile su dosta pod, da kažem, nižim temperaturama. Gledala sam da ih zaštitim, ali imala sam dosta i štete. Ja sam nekako pomislila da je ipak bolje naručiti u aprilu. I ove godine sam čekala, međutim, opet imali smo dosta toplu zimu i stoga mislim i da je ova petunija sada u malo lošijem stanju, zato što bukvalno je bio tako vruć period i topao da je ona krenula da džiglja. Vidim da su sve biljke mnogo veće nego što sam dobila prošle godine. Znači da su one prosto bolje napredovale i duže su onda bile u tim malim rasadnim kontejnerima, što znači da su nekako već odavno trebale da se presade. Pa mi ni ovogodišnja odluka nije nekako baš bila najbolja. Ne znam šta ću raditi sledeće godine. Ako se opet odlučim da naručujem reznice, odnosno mlade biljke, prosto gledat ću vremensku prognozu i treba gledati to da se naruči negde do kraja marta, jer posle toga već imaju kraj sezone i rasadnik preko kog ja naručujem prestaje da polako to već i prodaje. Tako da, eto, to treba da imate u vidu. Meni se dopada ovaj način jer u jednom trenutku dobijete jako puno biljaka i možete, ako imate mesta i treba vam da popunite mnoge saksije, ne znam, terase i tako dalje, na ovaj način stvarno možete dosta novca da uštedite. Sad, šta treba da uradite kada dobijete ovakve reznice? Dakle, najbolje bi bilo da ih što pre, u roku od 1 dana ili 2 dana, eventualno presadite u veće saksije. Saksije koje ja koristim su 8 cm prečnika i dubine. Takve sam nabavila, ne znam baš da li je to sad najidealnija veličina. U svakom slučaju ja nameravam da ih držim ovde pa jedno mesec, možda maksimalno 2 meseca. Potom će ići u neke veće saksije ili u baštu. U svakom slučaju nabavite saksije, puno saksija ako naručujete preko 100 biljaka i zemlju. Ja koristim univerzalnu zemlju, to jest kompost, u koji sipam ovaj perlit kako bih obezbedila ovim biljkama dovoljno i kiseonika, jer korenovom sistemu da se razvija je potreban kiseonik, a takođe perlit ima tu osobinu da i zadržava višak vode, a u slučaju suše otpušta tu vodu, pa na neki način obezbeđuje biljkama dovoljnu količinu vode. I dodajem takođe u ovu zemlju osmokot, dakle to su ove granule sitne, ovo je osmokot starter ili start, što znači da obezbeđuje u tom početnom nivou razvoja biljke dovoljnu količinu minerala i vitamina. U pitanju su vodootopive granule koje se
putem zalivanja dospevaju do biljke i korena, a ova prihrana će trajati 3 meseca, naredne 3 meseca. Dakle, taman kad treba da ih presadim, trebalo bi da dodam otprilike u tih prvih mesec dana ponovo neku vrstu prihrane. Dakle, sipate malo zemlje u saksiju, gledate da usitnite ove krupne grudve, zatim malo protresite saksiju da bi se ta zemlja što više slegla, procenite otprilike na koju dubinu treba da stavite ovu reznicu i naravno odozgo opet popunjavate sve rupe zemljom. Gledajte da ne pritiskate previše, znači blago tapkanje okolo da bi koren imao mesta da se razvija. Prosto ne želimo da ga previše stisnemo u saksiji. I to je to, vrlo ide lako, jednostavno i brzo. Ja kasnije imam i pomagače za ovaj posao, oni su se sami prijavili. Ali ovdje nije kraj, dakle sada kada presadite sve biljke, dakle lepo ih zalijte i gledajte uvek da održavate zemlju vlažnom, ali nemojte da vam saksije sede u vodi, dakle to uglavnom nijedna biljka ne voli. Sada je vreme da odradite i pinciranje, odnosno odsecanje vrhova. Vidite i sami, ovdje su neke biljke već počele da cvetaju, a nama sad nije potreban taj cvet. Dakle, cvetove slobodno uklonite, možete da to radite s pomoć vaših prstića, dakle da samo uklanjate, uhvatite i između palca i kažiprsta napravite rez. A ja više volim nekako da koristim makaze jer često otkinem nešto što ne bih želela da otkinem. I dakle, prvo uklanjam sve suve listove i grančice. Ni oni nam nisu sad potrebni jer mogu da zaraze ostatak biljke ukoliko je došlo do sušenja usled nekakve zaraze, nikad se ne zna. Dakle, prvo uklonite sve suve delove. Zatim uklonite cvetove, a onda takođe skratite i vrhove biljaka. Uvek taj rez neka bude iznad 2 para lepih i zdravih listova. Na tom mestu biljka će krenuti da pravi 2 stabljike umesto jedne. Time ćete da dobijete žbunasti izgled biljke. Dakle, u ovom prvom početnom periodu potrebno je da te biljke dobiju žbunasti oblik. I eto, to bi bilo to za danas, za sve vas. Hvala vam što nas pratite. Ko se nije subscribe-ovao, molim vas kliknite, puno nam to znači. I eto, ja sam želela da vam pokažem kako još možete nabaviti biljke jeftino i nadam se da su vam ovi savjeti korisni. Vidimo se ponovo uskoro. Ćao!